Здравствуйте, вы гледате мой новый видео, и сегодня мы делаем слайм. За слайм нам треба лепак. Охо. Треба нам пена за бриянје и борна киселина. И шляпица. И кашика и ченја. Комича, смотрите. Прво нам треба пена за бриянје. Прво да нам не пенем за бриянје. Сада već smo stavili penu za brinjenje. Aj, dobar sjajno. A sada trebam da stavimo lepak. Malko. Ćao. I moramo da mešamo. Već smo stavili lepak i pomešali, sad moramo malo da stavimo borna kiselina. Malko. A da se miješa u to vreme. Mišemo da se slajem da počne odvajati očenije. Već smo stavili borna kiselina i promešali. I sad se jedno treba da se izvode iz činije. Je. A... Nije ni lepljiv, kako sjajan. Va! Ovo će sad. Ovo slime je tako mekan. Šljokica. Pogledaj moju ruku. Već smo stavili šljokica i sad moramo da ga mešamo. Zabavan. I lepljiv. Moja ruka. Wow. Ovo je baš sjajan slime. I mnogo lepljiv. Dobili smo još malo pene za brijanje i bornu kiselinu i sad ga opet mešamo. Wow. Da ga odlepimo od ruku. Wow. Dobili smo još malo bornu kiselinu, ako vam ne uspeo je previše lepljiv. I gledajte, uspeo je. I lepo miriše. Miriše na penu za brijanje. Malo mi se lepi za ruke. Meni se ne lepi. Kako sjajan. Čuli ste? Puca. Naši, a ovaj slime je dobar. Svi slime. I stavite lajkove i pratite moj kanal. I ćao svima!